Dobar dan, deko. Dobar dan. Ajde, prvo, bolje vas našao. Prvo mi recite kako se zovete. Ja se zovem Jordan Đorđević. Zvani Danča. Danča, čuveni Danča iz Brloga. Ja, jeste, nadimam. Dobro, recite mi koliko godina imate. Ja imam 84. godina. Do sad slušali ste, pričao sam o tome kako je selo sada živi. Ajde da se vratimo... Ranije. Koliko, 70 godina od vaše, od kad pamtite? Koliko je živelo ljudi ovde, broj ovaca, đaci? Živelo je preko 200 članova, pa možda i više. Svaka druga kuća imala po 3-4 deca, ćerke, sina, u to vreme. Koliko domaćinstva bilo? 92 broja je postojalo, ali... 92 domaćinstva? Da, postojalo 92 broja. I u svakoj kući? U svakoj kući živeo narod. Bilo je? Da. Svako je čuvalo krave ili volove ili ovce, koji 10, koji 20, ko 100. I tako je vreme prolazilo u to vreme. Koliko je ovaca u to vreme imalo selo? 6000 brali ovaca, imalo Brlog. Brlog. Živeli su u Ponor, u Široku Luku, seno kosili, uzeli vlade isto, su bile po kočelu. Sad je to sve manuto, sve je to peka ova šuma. Škola je sad propala? Škola je propala, srušena i ne postoji. A nekada? Nekada mi smo bili u udeljenju po 20-30 djaka. Imalo je oko 80 djaka. Imalo je 4 udeljenja na školi. Djeca imalo puno. A sada nema ništa. Kako ste provodili detinjstvo, mladost, kakva je atmosfera bila? Gospodine, on je 31. godište bilo 31 dete u selo rođeno, 31. godište. To mi je Milija Bićin te pričao. Znači, 31 dete te godine rođeno, 31. godište. Ajde vi kažete. Kad ste se vi rodili, čujem da se rodilo 31 dete. Jeste. A poslednje dete, rekao mi je gospodin, malo pre rodilo se 60. godine. Ne, 67. 8. tu. 67. 8. I posle više nije ni rođeno. Nije ni rođeno više. Mlad narod je integrisao. Brakovi nema? Nema. Ima u Pirotu. Samo sahrane. Jeste. Samo sahrane. Ama nemamo ni popatu na tamo. Evo, ovaj se pravi za popatu, nema ništa nije. A recite mi kako ste živjeli mladi vi, dok ste bili đaci, mladi, gde ste se okupljali? Odlično smo živjeli, kupljali smo se, išli smo na sedenke. Tišina. Sabiramo se večerom na prelov, idemo mi kao momci u posetu. I tako, lepo, život je bio lepo. Evo je baka, kako ste se upoznali? Baka je moj komšik. A, komšik? Evo komšika, treća kuća. Aha, a vaša supruga? Pa ona je. A ova bila komšika? Komšika. A, vi ste, znači... Nije daleko isto. Niste morali da idete daleko? Nismo. Koliko godina živite u braku? 62. Evo, ona zna. Zabravio. Koliko? Pa 62. 62. I kako je bilo tad? Kako ste se upoznali? Gde ste uveče, kako ste zabavljali? Muzika, kolo? Pa idemo na sedenku, one tam na prelo, mi kao momci, idemo u posetu, varam neku kuruz. Klasove. A jeste išli kao mladi da čuvate stoku, da radite? Išli smo kao mladi, čuvali smo stoku, išli smo u polje za seno, da kosimo, da prastimo. Ovčare. Sve, ovčare. Kad je selo počelo da nestaje, da umire? Pa konačno je evo pre 10 godine počelo da umire. Ne, ne, pre 50 godina. Ne, kad su počeli da odlaze ljudi, kad ste vi ostajali sami ovde? Od 60 godina. Kod druga Tita? Što smo školovali, decu iskarali. 63. godine. Mire ga golube, mire. Kad su fabrike počele da rade... Kad su fabrike počele da rade, Branko Marinković neki hteo da napravi polet ovde, od hotel, pa do to. Ja sam držao Nemac, ne znam ko se reši, držao sam ovde, pretišno je. Pa onda Ružnički tog Branka, koji je bio ovde predsednik i koji je organizovao to, on nije dozvolio da se pravi i onda je mlad narod integrisao
sve za Pirot. Znači, trebalo je da bude ovamo poletova? Poletova, pa njerovo. U selo, to je dobro. Imali smo šumu, u Arbinje gore, Dotinci, Široka Luka. Tako, sirovina. Sirovina imalo, a sad juteru po Sloveniju, gde ja znam, ovu našu šumu. Deda Danča, ima li nade za selo da se vrate mladi? Nema, moje mišljenje, nema nade. Samo na sakralno dođe. Samo kao umrlo. Ako bi teli da pokrenu biznis, da rade, da čuvaju stoku ovde? Nema ko. Evo, ja imam 10 godina. Ja sam čuvao po stolcu. 80 jagad sam pravao. Sve radi smo. Sinove su mi bili to sa čest, zato što je školovano. I fakultet su zadržali. Celo leto rade, celu zimu uče školu. I zato su integrisani. Ali ne rade sad više, gube posao u Pirotu i oni bi mogli da dođe ovdje. Sad su, kada bi sa još tu penzijne su. A, hvala Bogu, može da dođu, šta ja znam. Daj Boš. Ja može da prođem i da ne vidim. Da. Ali nema za ko. Ovo naša imovina, to je uraslo sve u šipkove, u granje. Ja evo sad hoćem drva da doteram. Nisam mogao da prepoznam jednu livadu od 20. To je sve uraslo, ne može da se divlja svinja poruči, ako ne li čovjek. I ne može da dojde, ne može da stvore nikav biznis. Jer ne može tu imovinu da obrade. Jasno je. Dobro, Deda, hvala ti. Momčilo... Ne da imamo repliku. Samo malo. Momčilo je počeo da radi ovu zgradu, crkvu i odmah sve. Vladika je dolazio dva puta. Nije imao para da se napravi crkva. Onda jako Vladiku kaže tako je tako. Nema pare. Poslao je 100.000 dinara Vladika. Poslao. To je Irinej kad je bio Vladika. Nije sad, sad ovaj... A ovo je Vladika Jovan. Jovan, Jovan. Aha. I on je odmah čuo posle i posle je došao tu. Zvali su Dina Ručak, ovi koji su zvali. I mene je zahvalio, kažem, sjetio si mu. I smo dali pak. I možda pijete da gledate šta je. Oćem. Na čega imam ja, ima i ovaj. Snimit ćemo. Dobro, hvala lepo.